Hvala vam svima što ste danas došli da budete sa nama na postavljanje prvog mobilnog kontejnera za odlaganje opasnog otpada koji smo postavili ovde u Grodskoj. Možda on ne izgleda spektakularno na prvi pogled, ali ima veliku ulogu kada pričamo o zaštiti životne sredine i programima koje sprovodi grad Beograd. Našim lokalnim planom za upravljanje otpada 2020-2030. Godine upravo jeste predviđeno i postavljanje ovih mobilnih reciklažnih centara za odlaganje opasnih materijala. Opština Grodska je prva gde je ovaj kontejner postavljen i kojim će upravljati njihovo preduzeće Eko Grodska, drugi ide u opštinu Mladenovac, ostalih 13 bit će u gradskoj čistoći i gradska čistoća će ih raspodeliti prema mestima za koje smatra da su najfrekventnije i da je najneophodnije njihovo postavljanje. Kao što ste imali prilike da vidite, u ove mobilne kontejnere odlaže se onaj otpad koji je opasan i koji ne treba da se odlaže zajedno sa ostalim otpadom koji ide na deponiju ili reciklažu. Ovde imate prostor gde možete odlagati gume, gde možete odlagati motorna ulja, gde možete odlagati sve one ambalaže koje koristite u kući koje sadrže hemikalije koje su štetne za životnu sredinu. Decenijama unazad, znate da smo sav otpad odlagali na jedno mesto i nosili na deponiju u Vinču i zato smo imali velikih problema. Na svu sreću, Vinča više ne pravi probleme građanima Grodske. To je jedan zaista izuzetno veliki projekat u čiju finalizaciji smo, odnosno finalizacija projekta je u toku. Verujem da ćemo vrlo brzo imati i toplotnu energiju sa deponije u Vinči. Više nema nesanitarne deponije, nas koristimo sanitarnu deponiju. Da bi ta sanitarna deponija mogla da radi, moramo mi da se bavimo reciklažom. Ovaj reciklažni mobilni centar, kao što vidite, može da se koristi na više lokacija, on je lako prenosiv. Preduzeće Eko Grodska će odlučiti o tome gde su najfrekventnije lokacije na teritoriji Grodska. Ono što je jako važno, posebno kada pričamo o opštini Grodska, jeste komunikacija sa građanima, jer građani mora da znaju kakve sve mogućnosti imaju za odlaganje otpada, tako da sada je na vama da što više informišete građana i da građani polako počnu da se privikavaju na nove metode odlaganja otpada. Ono što smo takođe pričali sa opštinom Grodska jeste da ćemo mi do kraja godine, ili tako Ivana, kupiti jednu drobilicu za kabasti otpad koji će koristiti takođe preduzeće Eko Grodska u svom postrojenju.